dan svima, evo nas gledamo dvodimenzionalni hologram. Možete ga vidjeti što je ovo. Kao što vidite, menjaju se motivi. Ovo je sa fizičkog fakulteta u Beogradu. Trenutno možete vidjeti ovaj motiv dvodimenzionalnog holograma. Kao što vidite, to je bilo to. Idemo dalje da gledamo šta smo još to pripremili na fakultetu nauke. Ovdje imamo nešto što se dotira kao centrifuga, trenutno ne znamo čemu se dešava. Kao što vidimo, elektromotor se okreće i pravi okreće žicu. Kao što vidite, zanimljivo. Veoma idemo dalje. Ovo su neki laseri, sad ćemo vidjeti šta se dešava sa njima. Znači, razni motivi i vrste lasera. Ovo su zraci koji se prelamaju unutar. Viš kako se pomeraju. Da, isto kao i ovo. Veliki pouk stavljamo. Evo stvariti smo stvari mogu tebi da ispričam priču koju idu isto. Deci ne pričam, ona ne razume. Znači ovako, ne znam da li ste čuli kad imamo optički ređu i optički gušć u sredinu, kako se prelamaju. Znači ovdje se nalazi vazduh i to je optički ređe sredina, ovo je optički gušća sredina, odnosno staklo. Imamo tri zraka, ovo je upadni, reflektovani i transmitovani. Pošto se ove dva zraka nalaze u istom prostoru, odnosno u vazduhu, ova dva ugla su ista. Međutim, pošto je ovo optički gušća sredina, ovaj zrak se bukvalno malo pomerio prema ovoj normali, tako da je ovaj ugao manje od ovog ili ovog. Isto tako možemo i uz pomoć ovog trougla, ne znam da li ste čuli za totalnu refleksiju. To jesmo. Sad ćemo. Iz fizike. Bukvalno ostaje u ovoj sredini. Uzeli smo sve jako. Što ide? Pa ne znam kad idemo, ajde vidimo. Hvala. Evo nas idemo dalje, čuli ste što je rekla devojka ispred fizičkog fakulteta univerziteta u Beogradu. Što je veći pritisak na njega, to očišće. Ovo je trenutno Elektroprivreda Srbije, kao što možete i da vidite. Zato što je šverc veliki koji je centar. I kada ga izložimo u bezračenju, kao što se sad rade, on počne da seže. Znaš što je to? Ne znam. Ako se ne pomera, onda je tečan, ako se pomera, onda je čvrst. Aha. Ja mislim da se to može raditi uz pomoć krompira i šepsa. Imam snimak na YouTube našem. Jel znate šta je? Ovo se zove najnuklearski fluid. To je tečnost koja kad nju ne delujete velikim pritiskom postane čvrsta. A kad ne delujete nikakvim pritiskom, na primjer ja sad kad delujem pritiskom jedva je uzimam. A kad ne delujete nikakvim pritiskom ponaša se potpuno kao tečnost. To je jasno.
Pritom je u nju sipan šveps, zato što šveps ima kinin koji je fluorescentan i kada ga izložimo u UV zračenju postaje svetleće. Aj probaj da udariš. Da udariš ovako. Ne može udariš. Ne mogu. Zato što je veći pritisak, to je tačno čvršće. Jasno. Da mu dam malo ruku. Daj ruku. Raširi ovako ruku. Aj sad stegni. Pusti sad. Možete to kući da popravite. Švepsi i Ne, čvrstini voda. Švepsi samo da bi bilo fluorescentno UV zračenje. Dobro, ne meni, njemu. Nije još opet, nije još uhvatio. Znam. Čekaj, reći. Da. U prodavnici najobičnijoj. Izvoli. Aj sad ti, daj. Jel mora stalno šveps da bude ili može? Ne, šveps je samo da je bilo fluorescentno, inače se pravi s običnom vodom. Uzmi u ruku ovako. Čvrstini vodama, da. Možeš ti uz kompirama da Daj testa. ruku. Aj sad stegni. Idemo dalje, nastavljamo dalje kod naših prijatelja iz fakulteta. Ajmo mamo da imaš ovo. Ja vidim nešto. Trebamo i ovako. A sad ide isto želim. Ništa. Ajmo dalje. Znači možemo dalje. Samo dva. Čekaj. Aj sadimo sad vamo kod onih strujnih kola, da im to. Kad su... Kako je sada strujnih kola? Ono malo pre što smo videli. Ja ne znam šta si ti vidio. Ono tamo. Dođi Marija, vidi. Prst. Stari novčići Minđuše. Ajmo dalje. Skrini desno. Nemoj samo da trčiš, idemo polako, ajde. Ajde vidjet ću. Sve simpatično. I meka. Viš kako maže buku. Hoće maže. Čekaj. Kupili smo ih, znate gdje?
idemo dalje. Ovo je Milano. Sad vremena. Ja nisam stručan, znam. Iz tvojeg mozga ide impuls koji je ovo čitava. Ide preko ovih svih kapova i struje u dana njega nema. Mislim ja. Tjero da. Sve što da se. I sve snage što ti moraš strnuti da utoviš. Ovako. Stani. Ajde sada. Ajde, stisni ruke ga, jesi ti, ali onda treba da stisne ruku da bi on... Ne. A ja stiskam ruku. Da, ajde, jače. Jao, nevjerovatno. A može da neki drugi Kontrolisanje položaj? tuđe ruke. A neki drugi položaj? Možda da misliš da... Pa, Šta je radila sa njoj? Si videla kad si ti stavila ruku, njoj si stavila. Njoj će mame. slobodno. Sljedeći! Vas pitam po kom principu to radi? Mislim šta se tačno dešava? Može. Dođite opet slobodno, evo ovako. Iz mozga ide impuls koji preko ovog jela ulazi, preko ove elektrode ide i udara struje, ja postavim tačno na nervne ćelije. Kako ono udari, to je isto kako ovaj pokret. Refleks. Tako je, refleksivno mora da uradi isto što je ovaj refleks. Ajde, hoće prvo. Ajde. Ko kontroliše? Sreći. I sve snage stisni. Crveno moraš da tuliš. Ajde. Jače. Ovako ruku stavi ovako da je to. Sličite doći na red samo. Evo. Ne može trenutno sam da ostane, morali smo mi da ga podignemo. A možda stoji. Nastavimo. Sada ću to imitirati. Evo dalje. Hoći ti sada? Ništa nisi uradio. Ajmo dalje. Hoćeš ti da probaš? Ajde, stani tu samo. Nisi mu se lepo nasmejao, vidiš? Više. Ajde. Idemo sljedeću kavu, osim ako ne želiš odvoz. Možeš koji minut da pola sve što još ima do kraja. Ipak je nužno. Ima nešto što te zanima da vidiš. Ono što ne piše šta se radi. Ne, iskriti.
Dobro, šta neće danas stići? Dok mi spavamo, Svaki ili treba računamo, razmišljamo. Možda nećemo se onim pomeriti, brate, viš da vam neki. Već će sigurno se ovaj Mi zapravo Zato možemo djeca mi bolji koncentraciju. Zato što imamo neku elektrodicu. Ta elektrodica, kada prepozna taze koje nas interesuju, a to je u ovom trenutku tasa koncentracija, šalje naredbi ovoj bazi da pojača ili smanji feš. Znači što se ono više skoncentriše, lako. Ajme, ja ne vidim ništa ovdje. A znaš šta je to? Ne. Zvučni hologram. Zvučni hologram. Mislim, kasnije će to da nas neko... Šta je to? To ti je da zvukom kontrolišeš objekte u vazduhu. U ovom slučaju loptu. Zvukom. Ništa, nema prasa. Ti možeš tamo. Idemo dalje. Tako što uzmemo list u kome se nalazi pigment iz mešanih pigmenata, sitnimo, dodamo aceton i procedimo i dobijemo raspad tih pigmenata koji se nalaze u listu. Onda ubacimo papir za fotografiju i posle nekog vremena nam se taj papir oboji i dobijemo jednu ovakvu hartiju koja se naziva fotogram. Na toj hartiji možemo da vidimo sve pigmente koji učestvuju u procesu fotosinteze i ovo svetlo-zeleno je klorofil B, ovo najtamnije je klorofil A, glavni pigment u procesu fotosinteze. On apsorbuje crvenu i plavu svetlost da propušta zelenu i zbog toga je list zelene boje. Njegova strukturna formula je ono gore što visi. Sastoji se od vodonika, sulfika, azoda, vodonika i magnezijuma i imamo pored klorofila imamo ksantofil i karotenoide. Ksantofili su žuti i karotenoidi narančasti. Oni primaju ono svetlost koju klorofila ne može da primi. Daj to. Njega na rođendan. Zašto te ne vidi kraj ogledala? Ovo je neodinski magnet. Delujemo, može i obično, a ne delujemo na to će ja se zadati. Evo ti, što će da ostane? Sad, znači mi jednim magnetom, to je fascinantno, jednim magnetom možemo da manipulišemo u nekom tečištu. Sad vidite, ako ja pomeram to će da šeta. Znači ja sad jednim magnetom mogu da pomeram tu tečnost u tu zlivu. Da, može što je jači magnet, to je bolje. Vidite ovdje jedan jači magnet,